A ja želim da vam pročitam jednu lepu poruku. Poklonimo ljubav, pažnju i svoje vreme onima kojima je to potrebno. Tim povodom sa mnom u studiju je Jasminka Ristić iz Crvenog krsta. Jasminka, želim vam dobro jutro. Dobro jutro. Ovo je jedna akcija koja će biti uskoro i koja treba negde da nas podsjeti da možemo da budemo humani svakog dana ako to želimo. Tako je. Crveni krst je, zna se, mesto gde se odvija ta ljubav, humanost i pomoć svim našim sugrađanima. Podrška, ne kažem samo pomoć, ali i ta podrška koju mi iskazujemo kroz tu našu humanost, solidarnost. Pa bi sad ovom prilikom nešto više rekla o toj solidarnosti koja obeležava ovu jesen. Uh-huh. Jesen počinje sa našim mesecom solidarnosti. To je aktivnost akcije raznovrsne u sklopu meseca. Gde naše to će čitavog meseca biti. To je već otpočelo, znači od 14. septembra do 17. Uh-huh. oktobra. Mada mi znamo da te aktivnosti akcije Crveni krst sprovodi tokom cele godine, tako da, ali je ovo neki akcenat na ovom mesecu. Kao što je jesen, jel tako, sakupljanje svih onih plodova tokom godine koji se, jel tako, rađaju, nekako, tako, da, tako i mi je... Tako mi prikupljamo tu ljubav, solidarnost i sve ono što ide uz to. Pozivamo sugrađane da zajedno sa nama podele to eto što mogu sa našim sugrađanima ili onima, u stvari pre svega onima kojima je to potrebno. Pa to je ono što mi kažemo pravo vreme na pomoć u pravo vreme. Znači sad i odmah. Zato smo mi uvek spremni da pružimo tu podršku, zavisno šta, koji oblik podrške je potreban. Mi u okviru ovih dana i meseca solidarnosti pozivamo i naše sugrađane da nam se pridruže kako bi zajedno podelili i tu solidarnost i tu ljubav i sve ono što možemo pružiti takvim licima. A što oni mogu da urade sad, na primjer? Evo, mislim, oni mogu i ovako tokom... Sugrađeni. Da li da se priključe toj trci? Kad je planirana ta trca? Pa, o trci ću nešto kasnije mm-hmm. reći, ali to što ste me pitali, kako sugrađani mogu da se pridruže, znači, naravno, volontiranjem. Mi mm-hmm. uvijek imamo taj poziv za volontiranje, za ljude dobre volje koji žele da posvete svoje slobodno vreme, korisno, besplatno, onako kako već oni opredele u koje mm-hmm. vreme i koliko, da kada imamo neke naše raznovrsne akcije da nam pripomognu. Također pozivamo i razne donacije, u stvari razne kompanije, firme, privatne. Da se odazivaju kompanije, nekako imam utisak da su malo posustali. Pa evo, mogu vam reći da već početkom ovog meseca imali smo tri velike donacije u okviru pomoći znači, mm-hmm. i deci i odraslima. To je Kibid donacija, odnosno kompanija Kibid nam je donirala bebi hranu. Jel dolaze ljudi? Za odojčad dolaze. To je velika pomoć. Dolaze višečlane porodice. Mm-hmm. To su uglavnom naši, da kažem, stalni korisnici socijalno ugrožena lica koja nam se obraćaju. Jer to je u stvari hrana za bebe, odnosno odojčad starije od 8 meseci, zatim od godinu dana i od 2 godine. Jako je praktično, zato što tu nema nekog posebnog kuvanja, nema ništa. Ja mislim da tu oni... Ne, to je zamena za majčino mleko, je li tako? I zamena za onaj prvi obrok. Da, i lako im je to pripremi. Pa, o tome. Zato je i poželjno. Da, da. Jer nemaju uvek uslove i mogućnost. Neko ko živi sasvim drugačije možda ne razume do koje mere
je njima potrebno da im sve to bude praktično. Jeste, i u tome i značaj stvarno ove donacije koja je dobrodošla i ovaj, prvi put smo dobili ovakav oblik donacije. Nadam se da će biti sličnih ovaj oblika te nadoknade za ovaj bebi ishranu. Sljedeća donacija je ovaj Waikiki nam je donirao takođe ovaj odeću za ovaj odrasle i decu i la obuća ovaj neka samo ovaj to dobili smo takođe ovaj određen broj ovaj pari obuće koje ćemo ovaj proslediti takođe u toku ovog jesenjeg perioda, znači deci po školama, deci smeštenim u ustanovama i vidjet ćemo već ovaj, po nekim prioritetima ovaj, ko nam se obrati za taj oblik pomoći. Svetski dan hrane, je tako? Svetski dan hrane je 16. oktobra, a 17. je Svetski dan borbe protiv siromaštva. Znači dve teme nerazdvojive prosto. Ovaj, ja mislim da mi i dalje možemo da kažemo da se možda neodgovorno ponašamo, dosta bacamo hranu. Ovaj, koliko god kažemo skupo je, treba je pripremiti i tako dalje. Šta bi neko mogao da eto, od svog dela, od sebe odvoji i da donese u Crveni krst? Znači, možda ljudi zamišljaju da to treba budu ne znam kakvi paketi. Nešto praktično, nešto što... Pa nešto što ovaj, ima neki duži rok trajanja. Znači to je pakovana neka ovaj, hrana, misli se konzervirana ili ovaj, spakovana u smislu da može da traje neki period. Gotova jela, konzervirani proizvodi, u tetrapaku nešto ovaj, od detečnosti. Ovaj, vi ste imali akcije sa marketima gdje svako mogu, eto i na taj način, znači ne mora ni da potroši svoje vreme. Kad ode u neku kupovinu, postojali su posebne kolica, polica gdje su mogli nešto od toga da kupe i da ostave. Da, to ćemo, da, upravo ovaj, dobili smo poziv da ove godine isto se pridružimo akciji. Znači, to je akcija Deleze, ova kompanija Deleze, odnosno Maxi prodavnice. Svake godine organizuju te akcije. To je dosta praktično. Donacija. I mi smo dobili termin od 13. do 15. oktobra gdje će naši volonteri ovaj, dežurati u Maxi objektima koji nam budu ovaj, dodeljeni i tamo će naši sugrađani ovaj, moći da prilikom obavljanja kupovine izdvoje neki proizvod i da stave, ovaj, tamo stave u tu korpu gdje ćemo mi te prikupljene namirnice kasnije ovaj, već smo isplanirali ovaj, da to ovaj, ojačamo obrok korisnicima narodnih kuhinja. E, pomenuli ste narodne kuhinje. Žitelji Pančeva koji su socijalno najugroženiji su dobijali kuvane obroke. Naseljena mesta, odnosno oni koji žive u naseljenim mestima su dobijali pakete, ali jednomesečno. Sad se situacija promenila i sada svi imaju obroke. Je li tako? Jeste. Sad su obroci znači, ovaj, ušli u naseljena mesta pri mesnim zajednicama. Tako da, ovaj, i to im je eto, jedan vid pomoći gdje imaju jedan siguran topao obrok. Svako jeste. Jeste, ako žele, mogu dobiti taj topli obrok. Tako da ovaj, mogu se javiti i nam u Crvenom krstu da ovaj, procenimo situaciju. Znači oni koji nisu ovaj, do sada bili uključeni, dobijali. Ovaj, na osnovu procene ovaj, trenutne situacije opredelit ćemo mislim, ih na neki od punktova. U okviru ove akcije u oktobru biće i trka, je li tako? Ako si da, trka za srećnje detinjstvo je planirana 7. oktobra. To je već ustaljeni termin. Da, evo, mi imamo ove lepe kadrove ovih malih hršana koji... Imamo, ovaj... da. I ove godine će se ta ovaj, trka najverovatnije održati u našem ovaj, gradskom parku. Učestvovaće učenici svih osnovnih škola. Ovaj, tako da se eto pripremamo i za taj 7. Da li će to baš biti 7. ili dan pre ili dan kasnije? Da, dobro, negdje će i vreme možda odrediti. Jeste, tako se uvek vodimo i prema vremenu i prema ovaj, đačkim obavezama. Mi često apelujemo da ljudi donesu garderobu i tako dalje. Međutim, ovaj, treba napomenuti da ne treba samo da se isprazni orman i da se otkloni ono što vama ne treba. Mislim, možda sam grubo rekla, ali sada recimo letnja garderoba
nije potrebna, zato što Crni krst nema neka skladišta gde to može toliko da uskladišti. Sad bi moglo nešto toplije, što kaže. Sezonska. Mi kažemo sezonska. Jer zaista zbog tog prostora kojim smo ograničeni, tokom leta smo prikupljali tu letnju sezonsku odeću i obuću, a sada apelujemo da krene se sa tom zimskom toplijom garderobom. Za kojom već imamo potrebe. Obraćaju nam se i škole, pogotovo što je sad početak školske godine. Znači, treba opremiti deca. Znači, moglo bi i tako nešto, da? Moglo bi nešto. Najviše nam je tražena ta dečija odeća i obuća. Misli se ta toplija, jakne, bukcevi, pantalone, veš i tako dalje. Da, da, pričali smo i o tome. Znači, veš, pižame, to sve apsolutno dolazi u obzir. Ljudima se možda čarape. Ljudima se učini da to možda i nije... I neka higijenska sredstva često se traže, mada mi to trudimo se da nekako iz nekih donacija dobijamo, ali nikad nije na odmet. Kad mogu to da donesu? Ima neki određen dan? Pa to je naš ustaljeni termin svakog radnog dana. Mi od 8 do 13 časova može u naše prostorije da se donese bilo koja je vrsta donacije. Mislim, odeća, obuća, neki proizvodi, nešto što smo pomenuli od te hrane konzervirane. Školski pribor, posteljina i tako, mislim sve. I ova akcija Drug drugu, to nam isto u okviru meseca solidarnosti i tokom cele godine, sprovodi se po školama gde deca, učenici, znači, organizuju sa svojim nastavnicima, učiteljima tu akciju Drug drugu, nešto prikupe, poklone i onda nekoj drugoj školi proslede za neke svoje drugare kojima je to neophodno. To su jako važne stvari. Prvo, što se deca uče da treba pomagati kad je nekom potrebno, a drugo, stvarno to za pojedine roditelje ne predstavlja nikakav napor. To je višak prosto tih stvari. A onome ko nema i kome treba topla čizma, kome treba trenerka ili ranac, to je velika pomoć. Jeste, pasta za zube, četkica, sapun, malo da ih podsjetimo šta su... A i razvijamo to, jel tako, empatiju i dece jedne za druge i tu solidarnost. Da ipak dele ono što smatraju da nekome drugom treba da odvoje. Nešto što se podrazumevalo kad smo nas dve išli u školu, drugarstvo, solidarnost i pomoć. I sada to malo, čini mi se, još više pospešimo kod dece da... jednostavno nauče da nekom pomognu, jer kao što uvek kažem, niko ne zna u kakvoj može situaciji da se zadesi. Naravno, svi želimo da bude sve najbolje, ali neka životne okolnosti naprave nezgodu i nezgodnu situaciju. Znači, ajde sad malo samo da prođemo, pošto je to mesec humanosti. Počinjete prvo sa kojom akcijom ćete? Već smo krenuli sa danima solidarnosti, sa prikupljanjem donacija. Zatim imamo, što ste rekli, oko 7. oktobra imamo Trku za srećnje detinjstvo. Zašto je to i u okviru meseca solidarnosti? Zato što se za Trku prodaju startni brojevi učenicima u vrednosti. Kako to funkcioniše? Da. Pa škola je, znači, svaki startni broj ima svoju vrednost. Ove godine je to 100 dinara. Da li će to škola uplatiti ili će već u dogovoru sa njima nešto odraditi sa učenicima. Sva ta prikupljena sredstva ćemo proslediti opet školama za neke njihove potrebe. Da li će to biti uplata užine za učenike koji nisu u mogućnosti da to... da to omoguće roditelji u stvari, ili će to biti neki drugi oblik pomoći. Znači, to je ta solidarnost, isto tako učenička i naša. To je jako važno, stvarno. Znači, počinje se sa tom Trkom za srećnje detinjstvo. Zatim smo rekli da imamo ta dežurstva u ovaj maksi objektima. Ima dosta volontera. Znači, ti mladi ljudi imaju neke druge svoje obaveze. Mada ne moraju da bude mladi, vi imate i volontere, senior, je li tako? Imamo. I njima se ponosimo. Imamo jednu grupu, čak smo i klub od njih oformili, negde 30-ak. Uglavnom su žene. Ljudi žele da budu korisni. Jeste. I sa njima ćemo evo sad u okviru jesen obeležiti i Međunarodni dan starijih, to je 1. oktobar. Zatim mnoge aktivnosti u okviru sunčane jeseni života. Planiramo posete naseljenim mestima, udruženjima koje također okupljaju starije osobe. Mladi volonteri su nam regrutovani iz osnovnih, srednjih škola,
Oni imaju redovne te naše sastanke i aktivnosti i opredeljuju se za različite programe koje mi njima ponudimo i tu su zaista uspešni i zadržavaju se. Hvala vam, Jasenka, na ovim informacijama. Meni se jako dopala ta poruka. Poklonimo ljubav, pažnju i svoje vreme onima kojima je to potrebno. Pa neka mi tako i završimo. A evo, kažem hvala. Sigurno ćemo se tokom oktobra još družiti jer bit će tu dosta povoda i da svi nekako zajedničkim snagama učinimo da onima kojima je možda trenutno teško pomognemo im na način na koji mi možemo. Jeste. Ljubav i pažnja i podrška su potrebni svima. Jeste. Svima.